Hvala, dragi sugrađani, dragi prijatelji, dame i gospodo, dobro večer, sve vas pozdravljam u svoje ime, u ime kulturnog kluba Gradskog odbora SNSD Dora Dodik i ne mogu da sakrijem da sam presrećan, oduševljen i imali smo tremu u ponedjeljak, evo jučer 550 posjetilača, danas 550, u četvrtak već je rasprodato, odnosno podijeljeno 550 mjesta i kao što kaže Ačo reditelj ovdje naš, hvala mu što je on ovdje, za 4 dana ni mnogo veća pozorišta nisu skupila preko 1600 ljudi. Hvala vam puno, usrećili ste mene, a i ovu našu aktivnost. U svakoj svojim dolaskom, bar to mi tako razumijemo, rekao da nastavimo ovako, da gradimo našu lijepu, kulturnu, finu Banja Luku, punu uvažavanja, a ne kako smo imali priliku da ih unazad par godina vidimo. Hvala, mi ćemo nastaviti, ali bez vas sigurno ne bi mogli. Hvala vam puno, uživajte. U pravu si. Avione kradu samo u vazduhu, došli još mali. Tako je. Šta je? Čekaj. Ono piši, briši, pa obrišeš godinu smrti. E, to neće moći. Što to neće moći? Nećemo, provalilo se dno karton. Pa kad spavaš u mrtvačkom sanduku, umjesto u krevetu, bre Lepomire. To što kažeš za godinu života i godinu smrti. Šta ti misliš, da brišem godina na spomeniku? Pa ti nisi normalna, ja sam već umro, ženo. Ali za malo, znaš? A taj sanduk, to ima da vratiš, samo da si... Rekao sam ti, to neće moći. Neće moći. Kažu, to je tako i napravljeno. Da mrtva samo propadne u zemlju, onda ga otkopaju i... Koga ga otkopaju? Mrtvaca? Pa da, stave mu novo dno i Bog da te vidi, razumeš? Onu rakiju izašla mi je afta. Šta ja znam, 50 eura, možda ga neko jure. Da, hoću, javit ću ti se, pa naravno, čim se vratim sa liječenjem. Stvarno, znači da ti mene ovako žališ, pa ovo nema smisla. Kišobran me baš zaštitio. Ružice, što ti je tu u dekolteu? Naša su neko lako. A gdje je guska? Pomeri se malo na svoju stranu. Drži, bre. Ja sam sitna, tu mogu da stanem, ali ti... Ružice, zatvori vrata, strašno vuče promaja. Lepi. On te reci. Šta? Hodim, šta? Rekao ti? Ja? Hodiš! Ružice, ako je nešto bilo, to je već otišlo. Nema nikoga. Ne, pa evo pitam, šta smo? A tu smo, znači,
Misliš da se ta sirotinska zabava češće upražnjava u gradu, nego se... Rugaš. Ne, samo kažem. Samo kažem. Evo, Šta je? sad ću da pijem. Ružice ti ne piješ. Sad ću da počnem. Ostavi rakiju u Ružice. 3, 4, sad. Sa najbogatijim čovekom u selu, Božom Bubarom, uvatio je se kirče i uhvatio ih na delu. Divlja. Čekaj, suzdrži se komentara. Švaler, krevet. Ajde, švaler, da glumiš. Ovo ti je krevet, ti si svakako švaler. Ajde. Nisam. Ajde. Nisam. Ajde, švaler pod krevet. Švaler kaže pod krevet. Brže. Pod krevet. Čekaj da se nekako zaručim. Da. Boža. 2 kuće levo. Alo bre, ne improvizuj, odgovaraj što te pitam. Boža? Ja sam. Potpiši ovo. Šta je ovo? Opet me obaveštavaju o nekoj akciji. Tako je, pored lepih srpskih reči kao što je rasprodaja, popust, stiženje, oni koriste strane reči, zamisli. I baš me živo zanima, kako kažu recimo, kad je rasprodaja jaja, pa nije valjda akcija. Kad ti da jaja, ja znam. Neki dan kad sam se pakovala po ovim raspalim koferima, naišla sam na jedan stari časopis Bazar. Bazar? Da. Kada to još izlazi? U tom bazaru naišla sam na jedan vrlo lep članak koji priča o srebrnoj svadbi. Mislim, Da kakva slučaja. Tako je. I u tom članku, u tom bazaru, kažu da je srebrna svadba jedan mnogo važan jubilej. Pa naravno da je važno, pa zamisli 25 godina s nekim četvrt veka, pa znaš ti... Ama ću da te teram kod lekara, a kad jednog dana umreš, ja ću da te od toga obavestim. Šta ako ne budeš tu? Ču, od sad se nećemo razdvajati. Put ti tu i ja. Šališ se, Ruž. Ne, ići ćeš i kod mojih. Kod tvojih? I pevat ćeš put. Mala, da pevam neću. Dobro, tebe zavisi da li ćemo dobro napred ili, brate, svako na svoju stranu. Ma zajedno, Ružice, zajedno. Vidi. Šta se desilo tamo? Kako gde? Jesi bilo u vozu? Nema nikakvog posla. Kako nema žena u voz? Jesi sad otišla u voz?